jasno, šta ti nije jasno, ajmo žurka i veselje i pečenje masno. Ide gasto, šta ti nije jasno, ajmo žurka i veselje i pečenje masno. Hey Louis, tu joues sans nom, Samia? Hmm? Tu joues sans nom, dis-moi ça. Zdravo, drugari. Danas sam ustao malo ranije pre svih. Nisam htio da budem ukućane. Spavam spavaju, imam nekih obaveza do grada, pa ću prvo to voditi. Posle i budim sve zajedno. Ok, ljudi, došao sam prvo do pošte, sad sam samo da pogledam da li su mi neki paketi koji mesecima nisu stigli. Samo da provjerim što sam snimao, očigledno pošto iz Kine da više ništa ne stiže, ali ću da provjerim. I kao što sam mislio, prošlo već 2 mjeseca, posle ne moram da se oprostim od toga, što su Kinezi izgleda otvorili sve granice, tako da... Ništa, idemo dalje! Ok, ljudi, sada sam došao do starog hotela, da bih vratio ključ i da platim račune ako postoje, naravno. A ne mogu vam pustiti kako je lep osjećaj vidjeti ljude oko, posle par dana izolacije, čistano vidim neku novu, gledate kao wow, nismo sami. Koliko god je gledalo super to što imamo i bazen i ili sve, i izolacija ubi ljudi. Mogu misliti kako se osjećaju tek ljudi koji su zarobljeni u svojim stanovima, u velikim gradovima. Znači, da sam skonto malo pre akcije da svi nose maske, da sam svoju zaboravio i da uopšte ne razmišljam o tome kako sam izolovan. Nadam se da mi niko neće ostaviti maska. Pošto su prvu zgradu zatvorili, navodno nekog gosti imao koronu, tako su se vratili ljude u drugu zgradu. Ovo je improvizovani recepcija. Ali ljudi moji, ovdje nema žive duše, tako da... Moram ne da ostavim ključ. Ostavio sam ključe u stanu, tako da se niko neće vidjeti, nadam se. Ajde, baš me zabole. Ostalo nešto da uzem kafu za Jagodicu, što bez nje ne može da otvori oči. I posto vidim da budim ta ekipa, mislim da je vrijeme da se malo ta ekipa razmrda, da krenu neke nove avanture, makar i u dvorištu. Ja. Idemo se skoro. Ovo je znači u 7-Elevenu najbolja kafa, kafe latte hot. Jagodica voli kafu s ovim, neki krimer. Putri. Thank you. To je to prava jutarnja domaća kafica. Ok, kafice smo uzeli, Jagodica biti jako srećna. Sada će jedan shake voći za mene. Kod ljudi napunili smo motor i sada idemo nazad u kuću. Na ekipe, pozdrav sva! Pa šta je ovo ljudi, plaža nikad lepša je, nigde niko. Procetalo se, evo delfini se vratili, kupaju se brčke i tako. Haos, haos. Nikog nigde. No, prazne je još jedna tarantin plažama. Nema nikog da se vidja. Samo jedan mladi pekaroš pušava nešto tamo. To je ljudi videli sami, a sada natrag u divljinu. Skorano je! Vreme je za slonove, ko ne voli slonove, ići će u izolacije. Ja na sonu sledim sam, čistim surlu ceo dan. Ruka mi poplavila od tolikog čišćenja. Dobro jutro! Trese mi se ruka i dalje. Ej, ispredo ti sise, alo devojko! Alo devojko! Priču sad jutra s koncijutom. Medanem. Sanjao sam da imam muško dete
Nemanja. I kao ženu. Kao imam ženu i muško dete. I znaš ono, pa kao... Dobro. Ja sam to tu da igram, a žena kao, ajde, kao, spava nam dete. I onda sam našao izbor, kao, hoću njemu da uzem igrač. A zapravo ste je bilo? Ma samo da bi odigrao, brate, neki moj mučići bili retardirani, da. I kao moj mučiću hojte. I odem u gore, brate, ja kao, prvo majka kao došla, kao naš, probudila ga ovo ono. I onda kao zagrlio majku i ja kažem, malo bre, mali bre, znaš. Ne znam da li imam deto, ponaša kod imam u snu, znaš. Alo be, alo be, sine! I ono dete kad su krenuo kao pogledalo vrat u oči i krenuo kao me, mislim ono, kao naruče. Ja ga tu zagrlim, vrati i digne ga ono naš, ono dete, ote, naš, nismo sad ćemo kožicu, ono dinju, vrat. I brate, vidim je mali supiš. Zorno, probali ste na Damjana. Pa kad ono Damjan mi supiš. I onda smo kao trebali da mu promenimo gaćice i sve. Ne, mislim, ja sam samo dao majici da promeni gaće. I ne mogu sjetiti koja je bila majka, brat. Mislim da je neka žena iz, ono, iz mog konturaža, ali sada me pitaš koja je. U snu sam znao, sad ne znam koja. Dete bilo slatko, sin je moj sin, želja bilo slatko. Eto što se mene tiče. Hajde razdijemo ljudi, gada bio sina, brate, idemo, živjeli. I krenuli smo da pokušamo da odemo na plažu, ako je to ikako moguće. Kako je krenulo ovo sve, sutra će doći vam za malicu. Bi trebalo da se skrene dole, ali ne može. Gde si video veverice? Jo, vidi veverice! Bože, Nemanja, vidi veverice! Ok, malo veverica, priroda. Problem je u tome što ne može da se ide na plažu. Ljudi, gledajte ovdje, nigde nikog nema, pogledajte mi koja je ovo plaža. Pogledajte, pogledajte samo Milu Dacu. Gledajte vi ovo, jee, ovdje ne mogu da verim, koliko sam ja oduševljen, nema ti da pogledajte, ja moram. Nema šta je koja osjećaj, nema nigde nikog, dala si, tišina, tišina. Znači je zatvoreno, ali eto, lik kao, ni ja ni rekao, kao učiti, znači je zatvoreno, plaž. Posle 5 dana, 6, napad na plaž, znači, jedan sam dočekao, jedan će čekam da uskočim sad. Znači nemate pojma, koja sreća, brate, ne mogu više u kući, poludeo sam, znači poludeo sam u kući, više, s ovim ludacima, svaki dan ih gledam, svaki dan isto. Svaka čast gasto zvon, koliko put je bio u tim reality showima, tamo zatvorim, svaka čast. E, stano, sad kad vidiš, onda kažeš bravo, skidam ti kap, peta jo, sloboda je. Gasto zvon, šta imaš da izjaviš? Stavljaš masku i... Imam da izjavi dok je masko mnogo malo. Gasto zvuči da piš.
znači ne mogu da verujem. Posle 5 dana jedan čekam uđem u vodu onako, razumeš? Nerviran. Od ovog glupog karantina i za toga što ne možeš nigde više da se krećeš. Ulazim u vodu kad ono osjećam neko peckanje. Šta je ovo, reko? Kad ono, svude po telu. Svude po telu. Ovde, onda, ja izlazim šta je, kad kaže Sandra, pa da, to je ljudi i vreme rađanja novih meduza. Šta sad? E, sad vežemo taj kanap na taj štap i onda vrtimo onako i preskačemo. Kako? Vežeš taj kanap na štap i onda preskačemo. Kanap. Da se obesim. Okej. Okay. Sama ima metko neko. Damjan, čisti plan. I Damjan je rešio da počisti sve meduze. Da, sve meduze moraju van vode da nas ne bi peckalo ništa. Da bude mi se kupali kasnije. Sve da je verovatno da su 5 dana jedan dočekao more, vodu, plažu, sve i uskačeš u plažu i posle nekoliko sekundi ostaš blago petkanje kod tijelo. Nije prijatno ni malo, nije prijatno. Uskačeš u more, a ne u plažu. Majko. Ja, zgazila sam. Lijepo. Evo me tu. Jellyfish. Sve je to unutra, njoj. A možda je to, zato što sad sve ono razmnožavaju. Pa ne, to pa ja ću da nađete plažu kada šetate, evo. Joj, jadno, nešto je se desilo. Ah. Nije ono što se na... Evo, nemojte, povraćaj mi se. Više gaj, nešto na pecka. Evo. Da, izrekao tamo ima meduza, gaj. Zazivam ću izgledati. Zazivam. A, gdje kako je, kako more, kako je da očistim sve. Ja se očistim. Tu ovde gdje sam ja bio, a ovde ne mogu da ti garam ovu da se kupim. Ovde, ajde čekaj da da očistim. Očistim ovde. Ajde, ulazi, ulazi. Ajde, ulazi, gale. Marko, donesi prut! Gledaj kas tu story. Gledaj kas tu story. Gledaj kas tu story, proći će te boli, znaš on te voli, hajde čuti, budi dobra, gledaj kas tu story, sinuć si me zvala, rekla stomak boli, stigla ti je tetka, gledaj kas tu story, ti zna...